Hvala tebi i hvala svim mojim, kako ti kažeš, Vrabovcima. Meni je krivo što nismo mogli direktno da se vidimo, ali sam svestan situaciju u kojoj se nalazim, želeo da ukažemo primerom, jer Rab je uvek bio društveno odgovoran u svakom smislu, da ukažemo primerom da i kada je nama lepo i kada mi imamo šta da proslavimo, treba da budemo društveno odgovorni, da taj način ukažemo poštovanje i našim zdravstvenim radnicima koji se bore za svaki život i da pokušamo na taj način da damo svoj doprinos da ovo zlo stane, ovo zlo koje nas sprečava da uživamo u životu onako kako smo znali na beskrajnim Rabovim danima. Hvala vam, moji ludaci, evo reći ću vam sada i zašto ludaci, to je nastavak one priče, one tačke koje sam stavio kada sam napisao par reći o sebi, kada je na toj sednici tada RRA, kada se sednica završila, ja sam pitao jednom kolegu, jeli, a šta je to Rab? Ma kaže, pusti neki ludaci koji pokušavaju da se udruže u Srbiji. Jasno ti je kako je to pregalaštvo. I ja sam pomislio da, radiju trebaju ludaci, jer kada to mi stariji bolje znamo, ovi mlađi ne mogu ni da pretpostave, kada je Dragan D. Marković 1969. godine rešio da osnuje Studio B, prvu stanicu izvan sistema JRT, svi su govorili da je potpuno ludi, da će pre dobiti dozvolu da napravi atomsku bombu nego da napravi u Beogradu radio, kad će biti izvan sistema JRT. Međutim, Draganu Markoviću je to pošlo za rukom, Dragan je uspeo i Studio B je zaživeo. Znači, za radio je potrebna jedna doza pozitivne ludosti. Radio može da poznaje i voli samo onaj koji se peo na predajnik po zimi kada se ruke lepe za čelik da bi zamenio predajnik. Radio može da voli samo onaj koji otpakuje novu miksetu koja je tog dana stigla pa je gleda celu noć, krenuo što jutru, zakačio sistem. Radio može da voli samo onaj ko zna da bude s obe strane mikrofona i ispred mikrofona i za miksetom. I to je ono što je mene privuklo. I privukla mi je energija koju sam video tada u Nišu i shvatio da to sigurno mora da uspe. I eto, bio sam u pravu, uspelo je i više nego što smo svi očekivali. A drugo, evo, sama činjenica da su danas sa nama naši prijatelji iz bivših jugoslovenskih republika pokazuje da ova priča ima jedan potencijal koji je veći i koji prevazilazi samo okvire Srbije. Ko zna šta sve tu pametno može da nastane iz svega ovoga. Što se mene tiče, ja sam smatrao da je posao za koji sam plaćen da budem emiterima dostupan 24 sata dnevno i da ja nisam neko ko će donositi neke odluke o kažnjavanju, neke rigorozne mere, ok, ako ima potrebe za tim i to, ali da im treba pomagati, da treba očuvati medijsku, a posebno radijsku scenu Srbije. Ušli smo, sećate se, i u onaj proces privatizacije koji je bio onako vrlo problematičan i trebalo je povesti računa, trebalo je očuvati to neko bogatstvo koje mi imamo u Rabu Srbije i njegovim članicama, ali i onima koji nisu u Rabu Srbija. Treba imati svest o tome da u maloj sredini lokalni radio znači jako puno građanima i da nijedna nacionalna, ni televizijska, ni radijska stanica njima ne može da pruži ono što im pruža njihov mali radio koji čine možda dva tonca i dva voditelja u nekom prostoru od desetak kvadrata, ali oni su jako značajni za svoju sredinu. I Rab Srbija je zaista napravio neverovatan rast. Rab Srbija je dokazao, i do toga je meni najviše stalo, Rab Srbija je dokazao da se u ovoj zemlji može udružiti na principima pameti, plemenitosti, ljubavi, uzajamnog poštovanja. I u tome veličina Raba Srbije, i to stalno treba isticati, ne bi li se dala snaga ljudima i nekim drugim sferama da pokušaju isto da se udruže i da budu uspešni u svom udruživanju.